Ali majke, ne, majke, Monika, majke. Majke. Evo, pojde se majke. Meni je rekao prvi put, kaže, sviđa mi, sve mi je prošao. Majke mi, evo, pitanje. Jeste, jeste stvarno. Pa evo, sad izražio želju. Ajde, vas ne sjeća tamo, ne bi vas. Ne sjeća tamo, vas ne sjeća. Taj nemoj. A šta se sad teraš? Ne teraš ko sjeća tamo. O sjeći reći reći. Malo otvorim svoj baš toliko da... Mi smo odmah, samo kaže da popričam. Kaži Monika ovak, na prvi cipu. Gledaj, ja ću me ti kad gledaj. Meni je on popi, ja sam sve. Baš, dosta mora iz... Da, Beograd. Da, da, da. Ne vredi, vidi, ne? Što kuću? Što pa rekla da stop sve to... Ja sam sjedla, sjetila da smo malo prije sjedili zajedno. Osvoji je to. Što treba sad kada je glumi muškarca normalno, šta? Samo ga je to, mislim, iskreno. Ok, ako hoćeš, može nešto da se govorimo. U Afriku, ili si bogat, ili si bogat. Baš ćeš tajno. Nema nas vidim. Sada je nešto za jesti. Ne, on se odgovara na televiziji sam imam tajno. Tajno. Konju jedan. Dobro, drugo je to da gledaoci znaju, ne morate vi se da znaš. Čekaj, slušaj, dogovoriš šta ima večerac večerac, napraviš joj večerac i hoćeš pasti. Bravo, pas. Pasto. Ne, ne, mami, nema koje ovako. Napravit će Božo za vas večeru. Oće, oće Božo. Večeru, večeras u 21, malo slušao, večeras. U 21.00 večera je tako djezala. Ja ću se zvijeti sto, dođu se stonjak, kašlička, no sve po protokolu ili će biti. Stvarno? Koliko ti treba? Oko 20 i... Jedan, dve, ne, stanje, da ti spremno zove. Čekaj, čekaj, Aneli! Alo, alo, Aneli! Jesi vidjela moju gaj? Ti se što više izduži, to si bolja žena. Da, ali ne. Ja uvek... Čekaj, jesu, ne, da kažem, vidjela sam ja i upoznala sam. Da bio on na sistematskom, sa njom babušovskoj. Nisi bila na sistematskom s nama, tako? Te prstenja, te hrane. Ja volim. Zgodna plaća. Da gledam kako druge zemlje žive. Dobro, si zanimljivo. Evo da vam mi ćemo sad. Vas dvoje ste. Ne treba, i među vas, ne treba da ne bude ništa, nikakve ništa. A vas dvoje ste to. Družite se... Panda i svi imaju one ovde, onaj tanjir. Ali slabo, pališ. Ljubomorišem kad vidim tebe i sa njim. Zbožem. Nica. Hoće mu mišljeć, Đone, vidiš kako si mu pomutila. Zato što vidi se Lenija, uđe ja gledam u tarot i onda predviđam svakati. Ajde, što veće imaš ti li obrediš. Evo, ako gledaš tarot, s kim vidiš nju? Ali to je ti tradicija. Da, da, da. To je njihova tradicija i to je oni poželj. Opet ona se goji. To je ono, okej. Šta? Komo jebe, mater, mali... Znam šta ti uđe on. Šta ti hoćeš on da uđe? Ja ne želim, ali... Ne mogu ja, ej, to mi više ide na kurac, to naš. A slušaj, Đole, danas on uđe, ne mogu. Možda će i on da uđe, i šta ću ja onda? I onda ga zjebite. Još trojka... Sva troje, auk! Pa šta, sva troje se, izrokamo se. Izrokamo se, sva troje kao kočinicu. Odakle ti je dečko? Iz Makedonije. Ma mali ga, taj kurca, pitaj da ima za to obustali. Kako će doći? Čemu se bavi? E sad, pa doći će. Sam, nikad nećeš biti gladna, žedna. To znam. Dobro, to znaš. Pa dobro, ja znam da nikad neću pretenditi. E, alo, alo. Znači, Mirela. Čujem, ajde. Ovaj, kako se zove? Ako želiš sa mnom poznu vezu... Martina, lijepo glavu. Oko ne, najlepša. Jeste, jeste, stvarno jeste. Najlepša. E, hvala. Lijepa skupka, Martina, gleda, majke imaju. Martina. Pa si lijepa djela. Monika. Ne, ne znam, ako imam. Mara, Marijana, koga volim. Dok! Stan, Đole. Znači, imate šta sve što... Večeras, ej, i očeo enjoy. Jebem ti materu pičkom. Enjoy. Majmune. Večeras, Božo će da spremim večer za vas. Znači, šta ćeš vino? Pusti ti mene. Jebem ti materu pičkom. Hajde. Vas dvoje večeras imate večer pored jezera. Na doku, tu se stavi sto. Jedete, tišina, nekakva je to scena, to je scena za romane. Da. Jeste. Evo ja ću isto se angažem da pomognem ići. Ti obuci, evo markiranu firmu, sve što imaš markiranu. Sve, da, da, da. Svi peš marki. Vidi, kvaj trenerke, čekaj. Šta kažeš? Biš da se već pripremio kugo. Moraš, ne, moraš sve čame. Moraš kao da ideš na date. Košu moraš. Košu moraš. Košu moraš, mogu da uđem ići kugo. Od ovo, kao zove onaj? Jedino produžavanje neke košulje, ne? Saši ćemo ti ispustiti. Ne, ne, nego ono, kao zove ono što zemlju. Može. Nebitno šta je, može... Joj, tremo imao stanu. Može, gledaj, može i Snickers, ništa, samo da je poklon. Mi će odakle mi Snickers. Daš ti ja. Nabavit ćemo sve, mater ti jebe u pičkovnu.
I znamo si pojede snikri i kaže, mrš debel. Nećeš, ti mene jebati ovde. Ne, ne, ne. Ja javnu sramotu neću da doživim. Vidimo se posle izlaza. Ne, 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 samo dižu, ne, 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 ne. Ali možeš se usrati, ti se vadiš. Ne mogu, nema živac sve za to, razumiješ? Čekaj, jesu sve za to, neko. Ne može živac kada što on trenuje u krevetu. Ne, hoćeš me, hoćete i ča, ajde. Mićo, je li on se sprda sad ili on ozbilja? Ja ne mogu. Nema živac. Jer se ona njemu stvarno sviđa. Da, ali on bi, znaš što, nema što što ne prije, neko uzman. A kako Filip Cal? Kako iz drugog sve ovde? Odmah, hoćeš me očiti i ajde. Dosta pa, mi dobro, to, neću, to je do žena. Neću. Ništine, ništine. Pa to nije do njega, sad, Dalina to je do bio, žena. Dobre, ne, imao te kodno se posle mjesec dana. S Majom isto posle 20 dana. Što? Danas smo uli. S Majom bio, že, sa Majom bio drug pola godine. Što bude laštine? Što klimaš glavu? Pa. S Majom bio...